taj znak, to je to. Za 15 dana trebalo bi da završimo na obali Pacifika, ali pre toga nas čeka put preko pola sveta i jedna avantura koju smo planirali mesecima. Ispred nas su Chicago, ruta 66, pustinje, planine i skoro 5000 km. Ali da bismo stigli do kraja Amerike, prvo moramo da dođemo do njenog početka. Idemo prema znaku. Neki ljudi godinama pričaju o ruti 66. Mi smo odlučili da je pređemo. No! Ja, andile! Čika storije, urednik emisije. Krećem za Ameriku. Za par sati polećem iz Beograda. A za nekoliko dana ću voziti rutu 66 od Čikaga do Los Angelesa. Iskreno, sve mi još deluje nestvarno. Mesecima sam planirao ovaj put, gledao mape, rezervisao letove, a sada odjednom nalazim se na aerodromu. Od ovog trenutka više nema planiranja. Sad ostaje samo da vidim šta me čeka na drugoj strani Atlantika. Uskoro će ovde doći Baker, on i ja letimo do Praga, tamo nas očekuju Dedi i Joe, ostatak ekipe. Baker! Harley Davidson! Konačno! Gde si, Matice? Konačno stiglo vreme. Dobro jutro. Idemo. Na svetu postoji samo jedan motor, Harley Davidson. Tako je. Privatno voziš šta? Privatno vozim CVO Ultra Limited LF. Ja ne mogu to da izgovorim nikad. Biće to lepo iskustvo, pogotovo za momke koji nikad nisu vozili Harleya i vidjet će u čemu je razlika, da hedonizam i uživanje u stvari u laganoj vožnji, što je moto Harley Davidson. Zna samo za Harley, druge motore ne priznaje. Za njega je ruta 66 vožnja života, ali da li je on najslabija karika? Baker je prokuvao u autobusu. Gola voda. Voza i nas u autobusu kod kretena. Dobro jutro. Dobro jutro. Polećemo. Prva stanica Prag, pa dalje preko Kopenhagena za Ameriku. Još nisam svestan gdje idemo, ali krenuli smo. Nema nazad. Prelećemo iznad Beča. Dole se vidi Dunav. Nakon 2 sata leta slećemo u glavni grad Češke. Plan je jednostavan, od Čikaga do Los Angelesa, kroz 8 država, skoro 5000 km. Vozit ćemo putem koji je obeležio američku istoriju, a za nekoliko dana saznaćemo kako izgleda u stvarnosti. Ipak, Prag nije slučajno prva lokacija. Ovdje se nalazi ostatak ekipe i baš zbog toga nekako je logično da sve krene baš odavde. Pa evo čekam, su spustili ili vas pretresaju? Pretresanje događa. Kajše smo već popustili, oni će nam skinuti, pertle odvezali. Pa vidi. Jebote, kako ste tako brzo stigli s onim kršem? Jesi video, čovječe? Ima puno ljudi ispred vas. Pa upali video poziv pa će da vidiš. O jebote, pa vi to... Pa koliko vas je stalo u taj avion, jebote? Ovo je sa drugih letova. Dedi je čovjek kog znam od ranije, organizovan, sve drži pod kontrolom. Prvi kiks, je bio Edi? Nema ga. Poštovanje, Dedi, konačno. Juče opet bilo kao pomeraju ovaj led za sutra, sam ih zvao, pa kao nije to neka kao greška. Zdravo, sam Čika Story. Dobri dan. Dedi je djetinjstvo proveo u Beogradu, pa perfektno govori srpski jezik. Iskreno, mogli smo večeras da prespavamo u bilo kom hotelu u Pragu, ali ovo je mnogo lepše. Dedi nas je primio kao prijatelje i baš zbog ovakvih ljudi putovanja ostaju u sećanju. Edi, zamolio bih te za prezentaciju proizvoda. Ovo je za Čika Storija da može da puni svu opremu, 4 utičnice plus 2 USB-a, američki adapter. Tony Steven Spielberg nema takvu opremu. Onda ovde još jedna dodatna, onda jedna baterija, rukavice, specijalne rukavice. Ajde da probamo da vidimo. Za snimanje da vidimo i pin lock. Ovde ti je za kacigu torbica, imaš duplo dno, prema da tu možeš dosta toga još da staviš. Odlično. Hvala, Edi. Svaka ti čast. Dedi je ne samo kuvar, nego je i konobar. Ma nije i ja, vidi. Jel ti primećuješ nešto na toj slici?
Njega pitam. Primećujem jedno... Gde greška? Greška je u BMW-u ili u ruti. Mislim da je u BMW-u, u ruti nije. Dedi, koja je mašina u pitanju? Superb? Superb 2000 TDI 140 kW. Ovo meni treba to pola sata sad da naučim da izgovorim. A ti voziš svoj auto? A tvoj vozi? A ja vozim to. Vozimo ga na autoplac. Evo, krećem kao da vozim kroz Košutnjak. Dedi je Čeh, perfektno govori srpski jezik. Vatreni je partizanovac, često dolazi u Beograd da gleda utakmice Partizana. 6 meseci smo se pripremali za ovaj put. On je povukao najveći deo posla, stalno smo bili u kontaktu. Ja mu postavim neko pitanje, neki problem izložim, on to reši u milisekundi. Uncle Story, Route 366. Ko novac, koliko smo dužni? Ništa, hvala. Ćao, prijatno. Chica Story, Evo, 5 minuta posla i kaciga je skoro nova. from coast to coast. Kako se živi u Češkoj? Onako dobro. Mislim, bolje nego u Srbiji. Sigurno, znaš šta, imaš ono... Ti često dolaziš u Srbiju pa znaš. Pa jes, znaš šta, glavna kao neka prednost je da ima posla. Aha. Znaš, da možeš da imaš, normalno možeš da radiš, kad radiš onda možeš i da zaradiš. Plate, ono misli, skupo je u Češkoj, jer Prag je ono baš, tek u Beograd i kad odeš, ne znam, u Negotin, takva je razlika. I onda, znaš, ali ovo, isto kad ideš ono van Praga, ne ide neki, nije to više, ali sve u svemu nije, mislim, ono loše. Jer ima Srba u Pragu? Ima. Ovdje su ostali ovi kao što su nešto kao, barem ono uspeli, znaš, imaju neki posao, imaju ovdje puno imaju one radnje, putni program, koferi, torbe, da imaju neke restorane, ima neke imaju građevinske firme. Jer ima stranaca iz drugih država, dolaze ljudi ovdje? Da ima puno iz ovih Ukrajinaca. Ukrajinaca? Ukrajinci, iz tih ruskih republika ima ono, Kazahstan, Armenija. Gdje se ljudi više druže, u Pragu ili u Beogradu? Pa u Beogradu, jer su jako hladni ko narod. Pa da Češci vole ono, Srbi i to, sve. Stigli smo kod Joa. Evo ga, 4. član ekipe. Zdravo, ja sam Chica Story. Kada mi je dedi rekao da Joe ima nekoliko motora, mislio sam da preteruje. Kaže, nisam nas ništa čistio, spremao. Očekujem da vidim 3 motora. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ima još pored. 8, ajde još da vidimo dalje. Pamtim, GS je na prvom mjestu. Honda Boldor, Maxi Scooter, još jedan GS, CBX. To su ti 600-cilindraši. Čekaj, koliko ima CBX-a? 5. Ovi su u voznom, ali oni pozadi, ti su na bolovanju. Koja je sada vrednost? Ali sad je tako između 10 i 15. Jedno vreme su bili baš skupi. Honda to su uspomene kad sam bio mlad. Kaže, BMW te volim sada da vozim. A tamo vidim još jedan motor. Je to takozvana leteća cigla? Jeste leteća cigla i češki. Da, taj sam vozio. Kaže, to je stvarno leteća cigla. On nije tako startan taj motor, ali kad mu daš ga, on ide stalno, ne može se zaustavi. Samo ubrzava. 4 cilindra. Da. Onda su još radili K75, a ovo je 100. A ta K75 je sa 3 cilindra. Pa kaže, tu tražim trenutno. I koja je sad njegova vrednost? 2500 evra sada ova. Sve nema veliku vrednost. Potražnja nije neka velika. Taj vozim najviše sada. To je moj drug kupio Yamahu Tenere, pa sam kupio ja to da imamo ono slične motore. Otkud sad skuter ovdje? Skuter se super vozi, sa 2 cilindra, taj baš kaže da je dosta brz. Ja njegov drug ima Yamahu od 500, pa tako da uvijek da ima sa nekim da može da vozi. A ima još pored. A šta je tamo sad, neka radionica ili Ne, tamo, studio? Ovdje je operaciona sala. Ovdje su projekti. Šta imamo sve ovdje? Ovo je K1, kaže ta je novija leteća cigla. Tamo mu je crna CBX. I šta se više kvari, BMW ili Honda? Kaže, na tim starijim modelima taj je sve isto, tamo nema šta da se pokvari. Zato što on kaže da je to plus minus isti kvalitet, ali ono kako je staro, onda neke stvari zbog vremena već moraju da se menjaju, kontrolišu i da. A koliko je registracija za godinu dana? U Češkoj je to drugačije, u Češkoj se plaća samo obavezno osiguranje, kao registracija, to se ne plaća. Pa dobro, koliko košta godišnje zadovoljstvo? 6 do 8 evra. Toliko i to je to? Da, zato ih ima toliko. Čekaj, 8 evra cijele godine, a registracija to? Registracija se ne plaća, samo moraš jednom za 4 godine da ideš na tehnički pregled. A koliko košta tehnički? 30 evra. Pa to je stvarno socijala.
Pa jeste. Možda se preseliš, odneš koliko bi mogao da motora da Ajde mi imaš. daj ličnu kartu mi izvadi. Pa daću, hoćeš. Završi mi ličnu kartu. Dogovoreno, recimo za onaj GS i to plaća oko nekih recimo 800-900 evra godišnje kasko i svo osiguranje. Tamo je kasko skupo. Skup. Znači, isključivo BMW i Honda. Interesantno. Nisam stvarno bio nigde na nekom mestu kod nekog čoveka koji ima ovakav baš izbor motora. Ja sam najviše imao 3 u isto vreme, RT, GS i GTL. Sad kada se budem vratio iz Amerike, možda bude i Harley. Kakvi su to motori bili pre 45 godina? Ko je to vozio? Honda je tada bila zakon u to vreme. Jao, što je lepo! New Mexico! Ekipu ste upoznali. Baker, Daddy, Joe. Svako od njih ima svoju priču i svoj razlog zašto je krenuo na rutu 66, a mene zanima vaše mišljenje. Ko vam je za sada ostavio najjači utisak? Znači ovo je Beogradska ulica, a tamo ide Jugoslovenska. Spojene. Slučajno sve tu kad smo mi tu. Evo, stigli smo. Pub. Iskreno, kada sam kretao iz Beograda, ruta 66 je još uvek delovala kao plan na papiru. Posle ovog dana u Pragu, to više nije plan. Ekipa je na okupu. Sledeća stanica je Chicago. Već je 7 sati. 3 sata smo proveli u pubu, ručali rebarca, kolenicu. Milane, šta kažeš za hranu? Bilo je ekstra. Jako smo zadovoljni gostoprimstvom naših domaćina. Svaka im čast i probat ćemo da ih uzvratimo, da ih dočekamo u Beogradu. Ali prvo Las Vegas ide. Prvi dan je iza nas. Od Beograda do Praga nije daleko, ali dovoljno da shvatiš da je put stvarno počeo. Sutra letimo za Chicago. Tamo više nema zagrevanja. Dobro jutro iz Praga. Uskoro polećem za Ameriku. Hello, my friend. Kako je? Hello. Ti si stigao rano. Zdravo, Joe. Bad roads. Prvi put imam osjećaj da ovo stvarno počinje. Juče smo proveli ceo dan u gradu, pričali o motorima, ruti 66 i o svemu što nas čeka, a danas već letimo za Chicago. Joea sam juče upoznao, delovao je potpuno mirno, kao da ovo radi svaki mesec. Daddy je proveravao organizaciju po 10. put, a Baker je stalno ponavljao da je sasvim normalno da neko ide na drugi kraj sveta samo zbog motora. Kad pomislim da ću uskoro sediti na Harley u Americi, još uvek mi deluje potpuno nestvarno, ali polako. Prvo da preživimo let do Chicaga. Iz Praga letimo za Kopenhagen, odakle nas čeka 9 sati letenja za Chicago. Na aerodromu ćemo popiti kafu i pivo, protegnuti noge i još jednom pogledati mapu, jer kad sledeći put otvorimo vrata aviona, bit ćemo u Chicagu, a onda počinje ruta 66. Kopenhagen je samo usputna stanica, ali tek ovde stvarno osjećam koliko sam daleko od kuće. Iza mene su Beograd i Prag, a ispred je let preko Atlantika. Negde na drugoj strani čekaju me Chicago, Harley i ruta 66. Do sada je ovo ličilo na putovanje. Od sledećeg sletanja počinje avantura. Ruta 66 je bila nešto o čemu sam čitao, gledao emisije i planirao mesecima. A onda se u jednom danu sve promenilo. Sada sedim u avionu, prelazim iz jedne države u drugu, upoznajem ljude sa kojima ću deliti naredne dane i polako shvatam da ovo više nije plan. U Sjedinjenim Američkim Državama čekaju nas motori, novi ljudi, nove priče i majka svih puteva, odnosno glavna ulica Amerike. Iskreno, još uvijek nisam siguran šta nas sve čeka, ali jedno znam, sledeći put kad uključim kameru, bit ćemo u gradu u kome se nalazi početak rute 66. To bi bilo sve za danas. Hvala na pažnji i svako dobro. Richard.